Hej, hej, hej. Dobrodošla nazad. Pričamo o insulinskoj rezistenciji i malo na neki drugačiji način. Prosto razmišljala sam o tome da jednostavno ne mogu da postignem da se snimam u toj količini koju bih želela, ali svakako imam nameru da ostavim YouTube videe u narednom periodu jednom nedeljno kao i do sada, ali s tim da će osveženje da bude podcast. S obzirom na to da sam mama dvoje dece i da sam sama sa njima, ovo je nekako najbolji način na koji ja mogu da odvojim svoju energiju i vreme, a da budem prisutna i korisna za moje žene sa insulinskom rezistencijom, da podelim svoju priču, svoje znanje i iskustvo koje ti koja me slušaš možeš da primeniš i poradiš na tome da staviš insulinsku rezistenciju pod kontrolu. S obzirom da je ovo negde kao big return, kao povratak, naravno ono u što ja verujem kada je insulinska rezistencija u pitanju i rešavanje ovog problema jeste samo ishrana, odnosno ishrana kao jedino i ultimativno rešenje za ovu dijagnozu i za sve ono što ona zapravo uzrokuje. Ipak ishrana nije magična i bez obzira što je ultimativno rešenje, postoje neke stvari koje su do ishrane, a neke stvari koje su do tebe. U ovom slučaju 50-50. I zato sada planiram da razbijem uverenja koja imaš vezano za ishranu i to ne bilo koja, nego 5 najčešćih koje voliš da koristiš, zbog kojih i dalje sediš tu gde jesi i nisi napravila rezultat koji želiš i dalje imaš insulinsku rezistenciju, odnosno insulinska rezistencija kontroliše tebe, a ne ti nju. Prva stvar koju volite da koristite jeste neukusno je. Pa ne znam da li ovako vam bude lakše da lažete sebe jer nešto niste probale ili ste probale možda na pogrešan način jer se niste dobro o tome informisale. Ili, kao što sam rekla, lakše je tako. Neko je nekad nešto probao pa mu se nije svidjelo, onda kažem i ja, meni se to ne sviđa. Znači, ovo nije sasvim, u stvari ne sasvim, ovo nije uopšte tačno. Znači, postoje stvari koje ti voliš i to šta ti voliš također nalazi se na spisku namirnica koje su idealne za insulinsku rezistenciju. Tako da nemoj sebi odmah da sečeš krila tom mišlju kao neukusno je. Mislim, šta je to neukusno? Ako pod to podrazumevaš da nećeš više jesti, ne znam, slatkiše, krompiriće ili čips ili, ne znam, klasična peciva koja su svuda dostupna, žao mi je srce, ali da, nećeš mu više moći to da jedeš, jer jednostavno to je duplom crvenom linijom podvučeno i boldirano. Dakle, sve ono što se nalazi na rafovima u radnjama koje su pune koje kakvih drangulija jesu stvari za potpuno izbjegavanje. I ne samo to, znači od ovoga što sam nabrojala također spadaju i gazirani sokovi i pića, znači to je nešto što također mora da bude bye. Ali opet, izbor je na tebi. I sa onog spiska namirnica možeš uvek da izabereš šta je ono što ti voliš, šta je ono što ti voliš da spremaš, koji su koji se tebi sviđaju. Znači, prosto postoji gomila stvari koje ćeš i dalje moći da jedeš, samo treba da mu daš priliku da ga probaš u takvoj varijanti i da to zavoliš. Drugo uverenje koje čujem najčešće jeste pa znaš, teško mi je, mora da se sprema, ne mogu stalno da vučem šerpice sa sobom na posao, ne znam ovde, ne znam onde. Moram odmah da te demantujem, znači ne mora sve da se sprema, može i da se poruči. U najmanju ruku, često to govorim, ako nemaš šta drugo, možeš uvek negde da poručiš neke roštilji, salatu i da tako završiš posao. Sa druge strane, sada su tako popularne te obrok salate i postoje u različitim varijacijama. Da li sa piletinom, da li sa teletinom, da li sa nekim, ne znam, morskim plodovima, sa ribom. Znači razne varijante i sve su apsolutno idealne za ručak, doručak ili večeru za insulinsku rezistenciju, tako da ono što jeste tvoj posao samo je da brineš o tome da zakažeš da klopa stigne na vreme, da ti onda kada si gladna imaš šta da pojedeš. Znači to je jedino pravilo, jedino merilo, jedino
o čemu moraš da razmišljaš jeste kad sam gladna, da to stigne na vreme i da to pojedem tada. Treća stvar koju čujem jeste, pa znaš, krenut ću, od ponedeljka ili od prvog u mesecu, ili obično žene kao, da sačekam kao da prođe kraj meseca da ja pojedem sve šta još mogu, da nahranim i oči i dušu i srce, pa onda kao od prvog startujemo. Dakle, ovo su apsolutno gluposti, jer zašto baš ne u srede i zašto baš ne, evo, sutra je, 29. Zašto ne od 29. Idealan dan da počneš sa novim režimom ishrane. A šta je ovdje problem? Ovdje problem jeste klopka u koju svi negde upadnemo, da kao taj magični prvi. Međutim, što više negde fokusa staviš na određeni dan, na određeni datum ili tome slično, zapravo mnogo će ti biti teže da istraješ na tome. Jer čim je nešto previše akcentovano i previše mu je dato značaja, tebi je fokus u tvojoj glavi samo na to. Malo pa ćeš imati u mislima samo to. Znači, ono što te savjetujem da uradiš jeste da potpuno se prepustiš svom novom danu. Kako? Tako što ćeš započeti svoj dan potpuno normalno i prirodno, kao da ti već mesecima unazad jedeš low carb, odnosno LCHF ishranu. Lagano ustaneš, umiješ se, popiješ čašu vode, sedneš, spremiš sebi svoj doručak, šta god je to. Da li su to jaja, da li je to neka salata, da li ćeš nešto da poručiš, da li ćeš da to pripremiš pa da poneseš sa sobom, sve jedno. I nastavljaš u svoj dan rasterećena razmišljanjem o hrani, o sljedećem koraku. Naravno, ono što ti je jako važno jeste da ispred sebe imaš spisak šta je to što ti možeš da jedeš, šta nije, a u tome će ti najbolje pomoći moj besplatni trening Reši se insulinske, u okviru kojeg ćete sačekati i spisak svih namirnica koje su idealne za ovu dijagnozu i one koje potpuno treba da izbjegavaš u narednom periodu svog života, prosto ako želiš da se rešiš insulinske rezistencije prvenstveno, a onda i da postigneš svoje ciljeve koje imaš. Tako da jedino o čemu ovdje treba da se razmišlja jeste kako ti želiš da se osjećaš, odnosno da to prihvatiš kao prirodan deo tebe. Volim da podelim priču o tome kako sam ja ostavljala cigarete. Meni je, na primjer, to bio neki vid eksperimenta i možda će ti za to ova priča i poslužiti. Jer ja sam to, bila je sreda, bukvalno u srede, znači niti sam čekala ponedeljak, niti prvi u mesecu i tome slično, ali jako sam dugo želela da prekinem sa cigaretama i razmišljala sam o tome i bio me strah da li ću da se ugojim, da li ovo, da li ono. Pa znaš, čula sam razne priče o krizama, ljudi sanjaju svašta, kako sad oni ne mogu da piju kafu, ne mogu da se ponašaju, gomila gluposti. Realno. I onda sam ja to rešila da napravim eksperiment i da vidim, kako ću ja sutradan da se osjećam i da se ponašam. Znači, bukvalno sam imala paklicu cigareta sa sobom, a ako mi bude frka, ja ću da zapalim cigaretu i ništa, idemo dalje. Međutim, ja sam krenula u svoj radni dan, najnormalnije, popila sam svoju prvu jutarnju kafu sa kolegama na poslu, radila svoj deo posla koji sam trebala da radim i negde oko 12:30 imala sam da negde kažem prvu krizu za cigaretom, onako želju da zapalim cigaretu, baš mi je falilo. Sljedeći put se to desilo oko 5:30 tog dana i to je bilo sve. Znači, i dan danas, posle više od 10 godina, ja se sećam toga kao jedini moment gde sam imala bukvalno onu krizu nikotinsku, kao sad bih zapalila cigaretu. Međutim, čim sam pregurala taj prvi dan, što je meni bilo wow, kao nisam mogla da verujem da li je moguće, ja sam već sutradan krenula sa mnogo više elana. Naravno, par dana sam nosila sa sobom tu paklicu cigareta, dok na kraju nedelje nisam povezala cijelih 7 dana i onda sam to poklonila dalje. I tako je krenulo, znači tako nekako jednostavno, bezazleno, bez pritiska, bez nekog osjećaja kao nekog moranja, nešto sad ja moram. Ne, jer to je moj izbor, to je nešto što ja želim. Isto tako i sa ishranom. Kreni od toga,
ja sutradan funkcionišem tako. Znači, moje novo ja sam već na ovom režimu, ne znam, godinama i tako se ponašam. Ustanem ujutru, pojedem to što sam planirala, spremim to što sam planirala ili zakažem ili već kako god. Najnormalnije ulaziš u ostatak dana. Čim napraviš prvu malu pobedu, proslavi je, budi srećna i ponosna na sebe, jer ovo jesu veliki koraci, iako su mali, oni su zaista značajni, i hrabro kreni dalje, u drugi. I to je to, bukvalno. Znači, nemoj da upadaš u ove klopke prvi ponedjeljak, ne znam, zadnji u mesecu, 15. mislim, nova godina i tome slično. Ne, evo baš sutra, utorak, 29. avgust, idealan je dan da ti počneš da primenjuješ LCHF i da rešavaš insulinsku rezistenciju. 4. izgovor koji se najčešće koristi jeste uglavnom pa znaš kako ću ja sad da se uklopim sa porodičnim ručkovima, rođendanima, proslavama i tome slično. I ovdje žene najviše vole da upadaju u raspravu i u pravdanje o tom svom izboru. Želim zato da ti kažem, znači molim te, prestani prvo sama da upireš prst u sebe i da govoriš i da se bilo kome objašnjavaš da si ti na nekakvom posebnom režimu, kako ti imaš insulinsku rezistenciju, pa sad ti to nešto moraš i tome slično. Znači, veruj mi, ako budeš samo prosto sedela, pojavila se negde i jela ono što je tebi prosto dozvoljeno i u skladu sa dijagnozom, nećeš verovati, ali drugi neće primetiti uopšte da si na bilo kakvom nekom drugačijem režimu, niti će te pitati, niti će te o tome smarati. Dokle god ti ne budeš rekla, pa znaš, ja sam sad na nekom posebnom režimu, znaš, ja moram ovo, ja moram ono, ili ne daj Bože da počneš da se objašnjavaš zašto su to tako, zašto je to tvoja odluka i zašto ti stojiš iza toga, a posebno ako dozvoliš sebi da onda uđeš u raspravu sa ljudima koji nemaju insulinsku rezistenciju, da te savjetuju o tome šta je dobar izbor za tebe, zaista nećeš se sigurno osjećati lepo niti se provesti lepo. Tako da skini prst sa sebe i nemoj da upireš u sebe bez razloga, znači uživaj u tome, to je tvoja odluka, to je tvoja stvar lična i to sa tim apsolutno ne mora niko da se slaže osim tebe. Čak i najuži članovi tvoje porodice. Dokle god si ti ok sa tim, druge ne treba to da interesuje. Naravno, nemoj da isključuješ svoju porodicu primarnu, da li je to, ne znam, tvoj partner ili partner i deca. Najbolje bi bilo da tvoja porodica bude uključena u to maksimalno, jer ta podrška će tebi mnogo značiti i ti ćeš se lakše prilagođavati i kretati u periodu koji je pred tobom, a taj period treba da bude, Boga mi, u narednih bar 20 godina, tako da zato nemoj da isključuješ njih, nego lepo nađite zajednički jezik, objasni im o čemu se radi, uključi ih u svoje obroke, oni će svi voleti i prihvatiti to, eventualno neka dodaju neki dodatak, ne znam, da li hleb, pecivo testo, špagete ili šta ja znam. Mislim, sad prosto nabrajam šta nije na spisku za insulinsku, a da neko može da voli. Recimo tog tipa, neko uvek može da doda. Ja pravim sa svojom porodicom recimo bolonjeze, s tim da su moje špagete od tikvica, njihove su klasične, a svi jedemo isti sos. Tako da apsolutno ne isključuj porodicu, samo modifikuj. Njima prilagodi, odnosno daj im ono što oni vole ako niste već i nemate potrebe da budete na istom režimu, a ti sebi samo modifikuj na jedan mali način, a opet zajedno budite deo tog porodičnog ručka. I posljednji 5. izgovor jeste skupo je. Skupo je hraniti se na LCHF način ishrane, skupo je ne znam ovo, skupo je ne znam ono. Svašta tu nešto što eventualno može da se kupi, pribavi i nabavi. Međutim, ja moram ovo da demantujem baš onako srčano, jer posebno ko živim sama sa decom, moji prihodi nisu ne znam nija koliki, da se mi razumemo. Dovoljni su, ali ne da sad ja imam mogućnost da svakodnevno, na primjer, jedem
hranu iz restorana i tome slično. A čak u nekom momentu tranzicije, pre nego što sam se preselila za Beograd, baš sam onako bila u jednoj težoj finansijskoj situaciji, gde sam bukvalno imala, ne znam, od izbora brašna jedino laneno. To mi je bilo najjeftinije što mogu da kupim. Jaja, naravno, koje su, ne znam, lupam sad, 20 dinara je komad jedan, a ti možeš da pojedeš koliko hoćeš. Znači ti kad realno pogledaš, ako baš hoćeš taj low level budžet, znači uvek možeš da jedeš jaja, uvek možeš da koristiš laneno brašno, uvek možeš da koristiš neko meso, uvek imaš salatu u obilju, znači pritom i domaće jela koje možeš da spremaš, malo adaptirana naravno, tako da uključiš da pokriješ potrebe tvoje porodice i tebe istovremeno. Tako da ovo je tako jedna neistina kroz koju sam prošla. Eto, da nisam prošla, možda bih i razmišljala to kao čoveče, vidiš, nije baš lako hraniti selce hef. Ima tu još jedna zamka u koju žene upadaju, a to je, znaš, ne znam, 1001 recept, sad moram da probam ono, i tu naravno jesu ta neka specijalna brašna koja se uglavnom preporučuju za insulinsku rezistenciju, koja su prilično koštaju i to je mala količina, a ti sad ako hoćeš da se hraniš, da pojedeš na primjer veknu hleba kao što si jela do sada, na primjer, naravno da će to da te košta. Ali i što ne kaže, mislim, super, ko želi da se hrani tako i da svaki dan isprobava nešto novo, go for it, nemam ništa protiv toga. Ali u čemu je poenta? Poenta je u tome da se nađe ono što se tebi najviše dopada, ono što je tebi možda i najlakše da spremiš, da najlakše uklopiš sa svojim danom i svojim obavezama u tom danu i da to vrtiš u krug. Kao i sada, uglavnom većina žena koja, ne znam, šta god da sprema sebi, ima svoju rutinu i vrti nekoliko obroka u krug. Isto tako nađeš samo zamenu za Elca Hef i par obroka koje su tebi wow, s vremena na vreme ubaciš nešto novo malo da osvežiš i to je čitava filozofija. Ovakve stvari posebno ne treba komplikovati, nego ih treba držati potpuno jednostavno i dok se lokomotiva, što kaže, ne zalaufa, obavezno, znači keep it stupid simple. Najvažnija stvar na koju treba da imaš fokus od svega ovoga jeste da ti jedeš onoliko koliko ti je potrebno dok ne zadovoljiš svoju glad i da uvek kada si gladna imaš hranu planiranu za sebe na vreme. I to je to. Sve drugo lako ćeš posle modifikovati. Napravi par dana onako sebi eksperiment i vidi kako će to da izgleda bez tenzije, bez obaveze. Ja sutra moram. Ja sam sad krenula, pa sad da pričam o ovome, da pričam o onome. Sedite u tom osjećaju i osjeti kako je dobro kada si u tom, da kažem, svom bolu, uslovno rečeno bolu, ali jeste bol, onu želju koju imaš da podeliš sa svima. Znaš, ja sam sad krenula na ovo, ja imam insulinsku, ja moram ovo, ja moram ono, pa da se požalim i prijateljici i mami i sestri i bratu i mužu i deci, da tražim podršku. Sedi u tome sama i istraži kako se osjećaš u svemu tome. Mnogo je dobar osjećaj. Kada prevaziđeš sopstvene strahove, sopstvene ograničenja koja jednostavno si bez veze napravila i stvorila tenziju i zbog toga ne pokušavaš da se pomeriš sa mrtve tačke. Jer jednostavno, iskreno ako se ti ne pomeriš i ako se ti ne promeniš, niko drugi neće. Znači ti imaš ovog momenta izbor, danas je 28. odnosno večeras je 28. Da li ćeš od sutra, 29. avgusta, da kreiraš drugačiju verziju svog života koja može da izgleda tako što ćeš da rešiš insulinsku rezistenciju i da ti biraš šta ćeš da jedeš, ili ćeš da pustiš da insulinska rezistencija donese odluku o tome kako će tvoj život da izgleda u narednom periodu. U mom slučaju vrlo je jasno šta je izbor. Tako da razmisli o ovim izgovorima i nemoj da čekaš bolje vreme, idealne uslove da budeš manje opterećena, jer ti ćeš biti opterećena non stop i što si pod većim pritiskom trenutno, to je još i
bolje da sada počneš, jer kako ti se bude smanjivao pritisak, životnih okolnosti, tako će ti biti lakše sa ishranom. Zapravo ishrana ti tada u tom momentu neće predstavljati apsolutno nikakvo opterećenje, a onda opet kada ti krene, izazovan period, nećeš imati poteškoće u tome. Tako da, hajde da ne lažemo sami sebe i da zaista napravimo taj pomak napred, da vidiš kako to izgleda kada jednostavno ti imaš kontrolu nad insulinskom rezistencijom, a ne ona nad tobom kao što je sada slučaj. I evo na kraju ove podcast epizode da te pozovem još jednom, preuzmi besplatno online trening Reši se insulinske. U njemu te naravno čeka spisak svih namirnica koje su idealne za ovu dijagnozu i one koje apsolutno nisu. A također ako želiš da radiš na tome sa mnom, možeš to da radiš kroz program Insulinska stop. Ostavit ću link i za jednu i za drugu u opisu ovog videa. Na programu radiš sa mnom 4 mjeseca, a nova runda programa Insulinska stop kreće upravo 4.9., odnosno od ponedjeljka. Tako da imaš još nešto manje od 7 dana da se prijaviš i da zajedno kreiramo promjenu, odnosno da ti pokažem kako to stvarno izgleda kada ti imaš kontrolu nad insulinskom, a ne ona nad tobom. Hvala na slušanju i čujemo se u novoj epizodi podcasta.